kaj se događa. U svijetu puno ljudi osi svađa, u gomili igrači samo po neki pogađa. A ja sam meta, ako ti smeta moj izbor tema, badava ti bereta kad te nema. I kaj će ti kalaš kojim hoćeš me sredit, kada nemaš ideja kako ćeš ga upotrebit. Sredit sve probleme koji sad te muče, jer prevelika si faca da dopuštiš da te uče oni kaj te muče. Ne dopuštaju ti mir, želiš ljubavni rep, a Boytronic iz Arehije više ga nema, pa nema ni sramote kak se sada rime kote. Biću tu to svoje stote jer sam naoruž, nikom ništa dužan. Dolaziš sa glupim smješkom, odlaziš samo tužan, bez epiteta jer mi fakat smeta kad se hvale. Nemoj se nadat, ne mogu biti ljubomora na budale, ne naoružane. Šanse su im pružene, ali ne bi mogli nikaj ni da su snage združene, da su skupa kojačani blizanci, opet bili bi stranci, čak i svoj majc. Slobodan izbor, baš kao slobodan stil, svi imamo oružje. Slobodan izbor, al ko će prvi povući, daj se odluči, neka izluči ili muči. Slobodan izbor, baš kao slobodan stil, svi imamo oružje. Slobodan izbor, al ko će prvi povući, daj se odluči, neka izluči ili muči. Nisi svjestan, a nisam niti ja baš do kraja mogućnosti i budućnosti kaj nas spaja. Stapa sa mnoštvom novih stvari, pa etapa kaj dolazi neće bit nakrivljena ko moja kapa ili spuštena ko hlače, jer pucam na visoko. Da me čuješ imaš uho, da me vidiš imaš oko. Festere kao Uzi, odvratno je elokventan, je se koristi oručjem da bude inteligentan ispred tebe. Uvijek za pokoji korak, razvij mozak i tijelo, baš kao Neven Čorak. Napuni se, napuniš je žer pa počni pucat. Ja ću sredit one koje žele te otkucat. Odat, ne mogu se prodat i da hoću, jebeš CD kada ne mne snimit ploču. A znaš da hoću eksplodirat kada počne komponirat. Mogu birat pa me nemoj onda dirat, mnoge načine odbacujem splaćene. Pušim samo uvjerljive stranice koji real fans začine. Ne navlači me jer sam spreman zamračit te ko Filip i puklut ko Frks na 0-1. Slobodan izbor, baš kao slobodan stil, svi imamo oružje. Slobodan izbor, al ko će prvi povući, daj se odluči, neka izluči ili muči. Slobodan izbor, baš kao slobodan stil, svi imamo oružje. Slobodan izbor, al ko će prvi povući, da se odluči, neka izluči ili muči. Slobodan izbor, baš kao slobodan stil, svi imamo oružje. Koliko metaka mogu ispucat sa 20 redaka, puno. Ak je u pitanju 3-5 sedmica, smifam vesel, baš ko u jesen sav sam mokar. Al ne od kiše, grdo mi se piše, ne mrem više, dan odluke. Koliko se boduje figura, na te 8, ako ju B, jedan od fura. Pojede, pa si iskaljio svoj bijes, al ideš u res, zbog 92FS. Metode se zapada, neuspješno tvog napada, potuči se od Arapa i strela je od apeta, pa sad leti. Al opet ništa jer izranja, iz mojih usta u obliku jezika katana. Transformacija na mnoge teme, varijacija, s kopljom u ruci, šake Zulu reinkarnacija. Moja nacija je još iz vremena Atlantide, tri plemena, pa se mogu čudit kad me vide. Kad me ugledaju, nek se poredaju u zid, kaj vas nije stid, kad vas mladi gospari pobjeđuju. Služim se oružjem koje posjeduje svak, pa se čuvaj oštice mača koje pada kroz mrak. Slobodan izbor, baš kao slobodan stil, svi imamo oružje. Slobodan izbor, al ko će prvi povući, daj se odluči, neka izluči ili muči. Slobodan izbor, baš kao slobodan stil, svi imamo oružje. Slobodan izbor, al ko će prvi povući, daj se odluči, neka izluči ili muči. Shoot the kill, shoot the kill.